Ja sam Mario Žgela, dolazim stari Mikanovac, borio se u Ljubljani 30.3. protiv Mirana Fabijana i bit će nokautiran. To je ono što treba on raditi. Žgela ide! Žgela ubija! Ima nas petero braće, od malena smo se volili tuć. Počeo sam MMA trenirati sa 20 godina. Znači, u ponedjeljak sam krenio trenirat, u subotu sam već odradio prvi amaterski turnir u teškoj kategoriji, gdje sam pio vodu pred meč da nadomjestim da imam preko 93,5 kile da upadnem u tešku kategoriju. Znači, 20 minuta pred meč sam pio što više vode, samo da pređem 93,5 kile da se mogu boriti u teškoj kategoriji, jer ja nisam znao, mislio sam teška kategorija, to je vrh. Na kraju sam imao dovoljno kila, upao sam tešku kategoriju i drugo mjesto sam osvojio. U finalu sam izgubio od Ante Krokara, ja mislim da. I poslije tog mjesec dana nisam ništa trenirao i moj trener Ilija Zirdu mi je rekao imamo ponudu za Novi Sad protiv Vladimira Filipovića. I ja sam vratio se treningu, trenirao sam 2 tjedna i odradio sam sa Vladimirom Filipovićem meč. Na sudačku odluku sam izgubio, da. I eto, dalje je išlo kako je išlo, da. Znači, tvoja snaga je stvarno onako baš impozantna. Jel možeš reći kada si počeo razvijati? Tu snagu počeo sam sa 13 godina već u šumi raditi. Počeo sam klade cijepat u 7. razredu osnovne škole. Već sam klade cijepo, tovario. I od tada sam mislim da sam stekao tu snagu prirodno, da. Dakle, rekao da se vas petero braće. Koji si ti po redu i koliko su ti braća pomagala? Pa ja sam treći po redu, da. Ono. Mislim, pomagala su mi, samo što smo se tukli, pa valjda sam tu malo ojačio. Očesnije, da. Svi su dobri, jedini se ja bavim od svih nas petero braća ovim sportom, da. Ti si starih Mikanovaca i starih ljudi Mikanovaca. Te znaju da si, da si šumar, kao da si to radio kao privatno, kao posao. Da. Što možeš reći o tome i da li, koliko recimo tvoja snaga je vezana uz to? Pa ja mislim da je puno moja snaga vezana uz to, jer puno tona nadanje kroz moje ruke prolazilo. Ja sam znao preko ljeta u 4-15 svijeće, ja sam u 5 u šumi, pa budem do 6-7 na večer, na primjer, u šumi. Dođem kući, kad sam protiv Vladimira Filipovića meč uradio, to sam izgubio i rekao sam sljedeći meč ne smijem izgubiti. Trenirao sam, dođem iz šume, stavim pancirku 10 kila na sebe, trčim 10 kilometara, dođem kuću, tuširam se i na trening, na treningu još 2 sata i kući. Tako sam svaki dan. I tu sam pobjedio Nikolu Drljaču, moj prvi meč, prva pobjeda, mislim, koju sam pobjedio. Da. Tu si ga ugušio, diglu brzo. Da, gušenje, druga runda je bila. A sljedeća borba je bila znači, na Austrian Fight Challenge protiv Marija Denga. Što si njemu napravio? Mario Dengu, da, njemu sam u prvoj rundi slomio vilicu. Ja mislim da je prva runda da bila. I to je nokautom da prekid bio. Vilica ti se na slovenski kaže lalovka, samo da znaš. To ne jasno, ne jasno, ne jasno. Tako, to Fabijan zna i znači. Znači njemu si slomio vilicu. Da, bukvalno vilicu. Nakon toga imao si borbu na SBC-u Milan Bodonji. Da, njega sam... Da, u prvoj rundi isto sam, ja mislim, pobjedio, da. I sa gušenjem isto, ja mislim. I ne sjećam se, da. Tako mislim da sam gušenjem pobjedio. Nakon toga bila je borba protiv Živaga Franciska. Da, on je isto nakon prve runde predo, nije više mogao izdržati cijelog, sam ga isjek u udarcima i predo je. Na kraju runde je predo, da. Nije htio nastaviti dalje. Dobro, onda je bila jedna zanimljiva borba za koju mnogo ljudi dakle, ne zna da si ušao u borbu sa slomljenim ramenom i nju si izgubio. To sam da protiv Lukas Sudolske da se slomiti jer nisam imao novaca, mi smo siromašna obitelj, nismo imali ništa. Ja sam se kod svakog čovjeka zadužio prijatelja, došla je ponuda mi neka, rekao šta ću, idem se potući da rame mi slomi to bilo. Staću, ošto sam dobro sam krenio i ne znam zašto sam išao u to hrvanje, da. I kad mi uvatio toliko, nisam se mogao pomaknuti koliko me je rame bolilo, da. I tako da me je zagušio, to sam izgubio i tu sam mislio kraj moje karijere, rekao neću se više boriti, ne treba mi to. Ali to, počeo sam pit jako puno i počeo sam se vratio, da. Da, jer onda je dakle bilo, onda je zapravo krenuo zanimljiv dio tvoje karijere. Onda je krenuo, da. Prvo je bio Fen, jel tako? Ne, prvo je bio Žarek. Da, u
Šibeniku. E, za taj meč tu sam, baš sam pio. Svaki dan sam bio pijan, znači pred taj meč. Svaki dan dođem s treninga, odem, napijem se i sutra do treninga se opet otvesim. Tako sam svaki dan, znači, u tim pripremama. Svaki dan sam bio pijan i tu sam žarkano to utjerao. I od tad više slabo i pijem sada. I onda sam vidio da mogu u tom sportu uspjeti. Malo sam smanjio alkohola. Dobio sam bolju sa treningom. Ozbiljno, znači da, bio si svaki dan pijan. Svaki dan sam bio pijan, da. Svaki dan. Znači 2-3 mjeseca pre taj mjesec sam svaki dan bio pijan, da. Jer ono, išao sam, ako budem, ako pobjedim, pobjedim, nastavit ću. Ako izgubim, nema šanse više da nastavim. Ali sad ću da nastavim. Odlično, ovo je nevjerojatno, ovo nisam uopće znao. Kako, u Žgela ide! Žgela ubija! Kako, Žgela, odmah kreće, agresivno, tu je Saša. Do, kakav nokaut! Uspavao je! Mora tu doktor ići brzo. Isuse Bože, kakav nokaut! Borba sa Žarkom Jankovićem je završila onako, da, baš šokantno. Ljudi, mnogi ljudi su vidjeli kako mu se poslije, dakle, tresla noga od... Jer on ne samo dakle da je pao, da si ga nokautirao tu, nego je još dobio i udarac, dakle kad je bio na podu, sudac se bacio, ali nije on mogao doći za ustanak. Nije stigao, da, na vrijeme, da. Tako će biti u Ljubljani sada. Tako će se i Fabijanu noga tresti. Neki su, mislim, vidio sam zapravo hrpu neukusnih mimova, dakle, ono, šala na konto toga kako se tom čovjeku tresla noga, vidio sam čak da kao da pali motor Apensa. Da. Jesi li ti uopće vidio Žarka poslije toga? Pa jesam, samo mi je rekao da ga niko tako u životu nije ugasio ko ja, da. I dalje poslije se nismo ni vidjeli ni čuli, da. Kaže da mu je to najgori, mislim, nije nikad toliko težak nokaut dobio, niti ikad dobio nokaute, da. Da, mislim, to je čovjek koji je navikao na adrenalin, znam da ono privatno vozi motore, da, jako brzo ako treba. Sad sam mu ja dao adrenalina, koliko mu treba, da. Užas, dobro, znači to je baš onako bilo teški, teški ovaj nokaut. Da bi onda koliko tjedan dana nakon toga otišao u Poljsku, evo? Ne, to sam tjedan dana prije Armageddon turnira otišao u Poljsku, da. Aha, pardon, pomiješao sam. Znači, bio si u Poljskoj tjedan dana prije... Armageddon finala, da. I to je bilo protiv Adama Kovalskog. Da, to su me zvali 2 tjedna prije meča, ali nisu znali da sam u pripremama za Igora Kuzmanovića u finale Armagedona. Ja sam pristao, samo što ovih porgi se bunio, ne smiješ to raditi, imaš meč za tjedan dana. Ja sam rekao, nemoj se sekirat, rekao, bit će dobro to. Spreman sam, ne pijem, regeneriram, to je to, rekao. I tako, svi su me ono pocijenjivali kad sam tamo došao, stariji, iskusniji, pobjedit će me. I tako mu je bilo, da, zaspo je lijepo. I nakon tjedan dana sam, trebao sam se boriti protiv Igora Kuzmanovića, da, u finalu. I kad sam nokautirao Adama Kovalskog, navečer mi Forgač govori, kaže, Kuzmanović otkazao. I još rekao, šta ću, ništa, moram naći zamjenu neku, i našao mi je Felixa, da. Da. Njega sam pobjedio i to je to, da. Ono, nisam još bio prezadovoljan s tim mečem isto, jer ono, malte neko da je sam, pa očekivao sam meč sa Igorom Kuzmanovićem, rekao, trebao je biti dobar meč, visok je, jak je, trebala je biti dobra borba, da. Isto sam htio od sebe, htio sam ga nokautirati, isto dat sve od sebe i znao sam da ga mogu nokautirati. Eto, ispalo je tako, da. Vidi se, dakle, da Felix, znači, kad je ušao u kavez, da mu nije bilo sve jedno i količina udaraca koji je primio i njihov intenzitet je definitivno bio nešto što on nije mogao više trpiti, nije se htio više kažnjavati. Znači, ono, on je bio prvenstveno moralno pogažen, jel? Na stranu što je bio fizički, ono, slomljen. Strašno, strašno ideš, Gela. Jako, jako, koljeno to bilo u tijelo, vidimo Polinidica tu. Da je u jakim bolovima, možda mu je čak i rebro puklo. Čuo sam jedan reski, neugodan zvuk prilikom tog koljena. Dobro, da, poslije tog sam napravio pauzu malo. Trebao sam imat met sa Janik Bahatijem, da. Da, da, i tu sam u American Top Teamu sam. Ovdje sam, krvao sam s nekim, ali Čeče nešto bio, nekako smo pali i slomio sam drugo rame, da. I tako da je taj meč otkazan. I onda nakon toga sam slomio šaku, pa sam leđa uslijedio. 2 godine mi je baš oporavak treba, da. I mislio sam se ostaviti tog sporta, ali nekako mi se vratila volja, kontaktirao sam sa Porgijem. Rekao sam, daj mi jedan lakši meč, samo da dobijem volju za ovim sportom. I našao mi je tog Brazilca.
I ono, nisam ništa ni trenirao sa njega i tu mi je slomita šaka u tom meču bila lijeva, ali sad je dobro, ova će u Fabijanu u glavu ići. I tako da tom rukom nisam ni udarao u meču, jednom sam lupio i nogu sam uganio u desnu. Tako Goran Borović kad me zagrijavao pre taj meč, kažem Žgela pa šta ti možeš udarati, pa rekao samo mi daj desnu ruku i to je to, rekao. Neću drugom ništa ni udarati, rekao kad ni ne mogu, rekao desna noga mi ugani, ta lijeva mi je slomita, da. I tako, ono, i svejedno sam se razočarao u taj meč, ja sam taj meč mogao završiti odmah, niti sam ništa htio pokazati u tom meču, jer vidio sam, sramota me bilo, rekao, ovo će najgori meč ispast na eventu, i tak je ispoda. Ono, mogao sam ga, prošla mi je lijeva giljotina, upustio sam ga odmah, jer vidio sam, htio sam nešto atraktivno, rekao, probat ću tom desnom nekako nokautirat ga, ali nisam baš uspio jer nisam bio u treningu. 20 dana pred meč nisam ništa trenirao, znači, ništa, ono, baš sam opustit bio, sad sam zdrav i sad će Fabijanu veselo biti. Ima još jedna stvar koja je dosta zanimljiva, dakle, tvoja snaga je, dakle, ono, enormna, to je, znači, fizička tvoja sprema je kad ono dođeš sprema, to je stvarno zastrašujuće. Da, ono da, što, tako će sada bude. Ono što je baš nezgodno kod tebe, u odnosu na, recimo, druge ljude, ljudi koji prate sport, znaju da kada ljudi bacaju neke kombinacije udaraca, da. Rijetko, gotovo nigdje, da neko krene početak kombinacije sa aprekatom. Da. A ti to radiš pod normalno. Pa ja gledam, ja ni ne razmišljam o nekoj taktici, ne želim imati taktiku za nikoga, da učim u meč. Ja moram ući opuštene glave, ja u meču razmišljam. Želim ući opuštene glave, ja u meču razmišljam šta ću bacati, šta ću raditi. Jer ovako, ako mi neka tehnika se zada, ja u meču ne mogu razmišljati. Zato sam rekao, na treningu me sve trenirajte, u meču me pustite, samo u nekim stvarima mi dovikujte, ako nešto griješim, tu mi govorite. A ovako me pustite, ako se ja osjećam dobro, da radim šta ja želim da. Ono. Jer nemam, ja u meču osjetim, ne znam, gdje on loši i to radim, na primjer, da. I tako mi je najbolje, tako mi najbolje ide. Kad sam počeo kod neku tehniku, to sam počeo gubiti, ono, osjećao sam, ne znam, ono. Sam tražim, znači, gdje mu je ko neka rupa ili greška, tako i u hrvanju, tako i u boksu, da. Pokušavam vidjeti neku rupu da je laperka taj zavučen, čekam tu priliku ili nešto drugo, da. Isto još jedna zanimljiva stvar, znači ja budući da radim videa i da montiram videa od početaka FNC-a, da. Imam priliku, dakle, vidjeti sve te borbe više puta i to u slow motionu. I vidim od kuda, recimo, ti bacaš svoj aperkat. Svi vide. Ne? Znači, ti ga bacaš iz pete. Da. Znači, to je maksimalna količina trzaja koja se, dakle, dogodila. Znači, ono kao bić, pa onda, dakle, tek na kraju, da, dakle, da. Bacaš aperkat, to je... Da. Svi ga vide, ali svi ga prime. Znači, svi se iznenade. Svi ga vide, ali svi ga prime. Da. Ali drugi, dakle, treneri gledaju u to i ne vjeruju. Da, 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 da. Znam da. Puno mojih udaraca svi vide. I na kraju pogledim s tim udarcima. Pa reko, toliko ste tehničari, šta onda niste blokirali, da? Na kraju je sve istučeno. Tako i Mario Deng je boksač bio, na kraju sam ga na boksi dobio, da. Ono, a ja sam katastrofa, još sam gori bio 10 puta nego sada, da. Ono. Volim tu tuču, tako da će biti lijepa tuča krvi do koljena u Ljubljani. Da. E, apropo toga, dakle, sada te još želim pitati par stvari. Dakle, isto vezano, dakle, za ovu šumariju još, dakle, samo da se kratko radim. U Americi postoji izraz, zove se farmer strength. To su, dakle, ljudi imaju, ono, ajmo reći, seljačku snagu, jer ono prebacuju uvijek, rade uvijek nekakve iste pokrete i ovo ono, i onda se, dakle, tu jačaju. A ti, budući, dakle, da si radi u šumariji, koliko si puno, recimo, cijepao, pilao, slagao? Jo, svaki dan stalno. I srušim trupac debeli, moram ga kalat, moram ga tovarit na prikolicu, moram ga istovarat. Dnevno sam, mnogo tona, ono, kroz ruke mi proće, da nisam svjestan. I onda imam onaj čekić ručnik. Na 3 kg, 1000 udaraca, nadam, čekit ćemo na 3 kg koliko tona kroz ruke prebacujem. I ono, tu sam stekao tu snagu, da, prirodno. Evo, 13. godine sam u šumi, da. To je nevjerojatno. Evo sada i Marija Žgele. To je možda fizički najveći talent s kojim si imao prilike trenirati. Taj tvoj kraj, od kuda jesi, da. On je poznat jako po šumi, Spačva je tamo i tako dalje, da, dakle, da, to je sve tamo. Da, Slavonija. Ali, iz tog kraja, znači od kuda si ti, da. Dolaze opasni ljudi i opasni borci, uključujući Mirka Krokopa, koliko su daleko Mikanovci od Privlaka? Ja mislim da ima jedno 40 km, da. Da, on je Mirko iz Privlaka, da, iza Vinkovaca.
koliko si recimo, dakle, mislim, ušao si relativno kasno u sport, ti si rekao da znači, si prije radio samo teretanu, da si počeo trenirati sa 20. Da, sa 20 ili 21 godinu, sam tek krenio uopće MMA trenirati, da. Samo što sam ja odmah krenio se tući nakon 5 dana, da. A koji su ti bili uzori, dakle, u to vrijeme? Uzori, mislim? Pa nisam neki uzori imao, moj ujak je trenirao sa Vladom Neferanovićem. I on mi pričao o Vladi Neferanoviću i meni je bilo samo da mi upoznat Vladu Neferanovića, kamoli s njim da ću trenirati ona jednog dana. I bio je neka organizacija došla u Vinkovce. Ja sam vidio poster Vlada Neferanovića, bolje rekao, ovo moram ići po cijenu svega. Da. I tu kad sam vidio Vlada Neferanović, imao je nekog protivnika iz Zagreba, znam da je bio 2.02 visine, Vlado ga se ruši na pok, na poduga štema šakom u glavu, glava se odbija od pod, ja rekao, ja ovo moram raditi. I Vlado mi je uzor i dan danas, Vlado mi je dan danas tuče, da. I imao sam tu čas i pripremati ga za Rusiju, kad imao protiv, mislim, Dimitri, tako se nešto zove Rus, i tu sam prvi put s Vladom, ja nisam mogao vjerovati da će ja s Vladom trenirati jednog dana. Na kraju mi je sparing partner i odličan. I dan danas me dobro istuče, pošteno. Jedini čovjek koji me pravo istuče, on i moj trener Ilija Sirdov, čovjek od 54 godine, me tuče nenormalno. Da, Ilija isto ima onako, Ilija, impozantno da. Je građan. Ilija, dobar. Već se prije ove borbe, znači sa Fabijanom, s jedne strane smo čuli, dakle, njegova, odnosno, stalno slušamo o njegovim bockanjima da, tebe, dakle, na internetu. Bocka. Dobit će bockanje u Ljubljani, da. Iznenadit će se malo, da. Sam me je pitao poslije meča sa Spahovićem, bili smo u hotelu i došao je dole, pili smo neko piće i došao je Fabijan, kaže ne, na kraju neće radi sa Batinićem meč. Kaže on meni, ajmo se boriti, u drugom mjesecu je trebalo biti u Ljubljani. Ja rekao, de, ajde, rekao, aj treći, četvrti, rekao, ono šaka mi je slomit, a rekao, neću uspjeti ništa trenirati. O, sad je sve u redu, tako da je još dobro ispalo sad, 33. rekao, može, bit će veselo, da. Sa druge strane, čule su se ove nekakve stvari tu u ovim MMA krugovima u kojima se ja krećem, da ćeš ga složit ko metar drva. Složit ću ga, da. Biće veselo, da. Možda preživjeti, čeka da se žljela malo ispuše. Dobar aprka desni. Još jedan dobar aprka. Da. Ide po finish, sad tu žljela. Da. I sad je po finish žljela. Vižduke. Fenomenalne. Opet dobar desni aprka. Da, to je to. Čak i tapkao, da. Gotovo tapkao je Brazilac. Što se točno dogodilo nakon borbe u Sarajevu? Znači u hotelu, dokad si bio budan? Pa bio sam 1-5 ujutro, tad sam se napio. I tad više nisam. Bio sam 1-5 ujutro. Znači, ljudi su bili budni do 5 ujutro, dakle s vama su pili. I da. Onda je lagano krenuo ono čeka, od prvi ljudi su išli lagano za Zagreb i da, ostale da. Ove gradove. I vide te u 7 ujutro, ti opet budan. Znači... Da, pa ja dan danas slabo spavam, ja spavam 2-3 sata, ono, kad sam dole. Je li to možda zato što te proganjaju duhovi, dakle ljudi koji se skoro usmrtio? Ne proganja mene niko, da, niti se bojim nikog na svijetu. Tako da Fabijan misli da ga spoji, nimalo ga se ne bojim. Bojat će se on mene u kavezu, da. Nemam ja straha prema nikom, da. Je li misliš da tvoji protivnici tebe ovako isto nekad malo sanjaju, ono? Pa ne znam, možda. Nisam mi pitao nikada, ali Fabijan će me sanjati. A daj mi kaži, znači prije, dakle, same borbe, dakle, je li ti imaš, recimo, nekakve negativne emocije spram svoga protivnika i to? Pa nije, mislim, u početcima sam imao jako veliku tremu, a sad ulazim u meč bez ikakvog problema. Tako mi je svejedno šta će se desiti, jedan se potuć, pa šta bude, ono, nemam ni malo straha, ni tišta više, da. Prije, samo ono, prva dva, tri meča sam imao neki strah, a sad ono, opušteniji sam i razmišljam u meču, niti imam straha, niti išta. Jedan kako borba ide, ne bojim se ničega, da. Kaki god bude ishod, ali da, dajem sve od sebe, naravno, da. Ne želim izgubiti, ali ono, tako mi je. Bitno je data, izgubiti, lako izgubiti, da. Među ovim sportskim novinarima znali smo međusobno pričati da je dobro da kad se žgela bori, da se bori u mjestima koji imaju dobre bolnice, velike, pa, jer onda... Pa, ovo će biti, ja mislim, da si je Fabijan već organizirao brzi prijevoz do bolnice, da. Samo njegov trener Zelk neka ponese što više zavoja, treba će Fabijanu za glavu da mu okomotava. Dobro, mislim,
uopće, dakle, suludo pitati tebe koji ono možeš nokautirati doslovno valjda svakoga na svijetu, jel te strah, ali jel možeš reći šta ti je najsmješnije od toga što te on prozvao, jeli? Pa ne znam, ne gledam, jer nisam stalno na mobitel, vidim stalno, ja nisam stalno mobitel, ni ne gledam to toliko, da malo u početku sam gledao, meni se ne da, ni gledam televiziju, ni to ono, mobitel, toliko, jako sam slabo na tome, da. Dobro, znači 30.3. je borba u Ljubljani. Da, da. To je dakle dvorana Stožice, to je najveća arena dakle u Sloveniji. Doći će naravno većinom Slovenci. Hrpa boraca jesu Slovenci, a Miran Fabijan je ono uz Posednara, pa rekao bi vjerojatno najveće tamo slovensko ime. Ti si naslovna borba. Je li imaš dakle jedan nekakav respekt prema tim Slovencima, dakle prema tim ljudima koji će tamo doći? Kakav si, mislim, ovo je realno, dakle, najveća publika ispred koje će se boriti, jel? Pa mislim, meni, ja kada idem prema kavezu, ja publiku ne gledam, ja sam fokusiran na meč, tako kad idem prema kavezu, koda nikog ni nema oko mene, da. Ono, samo sam na taj meč fokusiran, ja tek nakon meča, ono, u publiku gledam. A prije meča i koliko meča publiku, niti čujem, niti vidim, da. Samo sam na meč fokusiran, da, na ništa drugo. Samo da osjetim protivnika što više i to je to, da. I da se što bolje potučemo, ja mislim da će ovo biti prava borba, krvava borba, nas dvojice i obojica smo agresni i volimo se potući, sve jedno šta će nam biti. I to volim, taki borac mi, takvog borca i želim, kao što je Fabijan, da. Tako da ishod mi nije neki bitan, samo volim da dobru tuču u publici pružimo i to je to, da bude krvi do koljena i bit će, tako da će biti lijepo. Zato neka svi dođu, neka pogledaju. Da. Ti si se počeo tući, dakle imaš već koliko jedno desetak mečeva recimo kad se to se zbroji. Ovo je sad deseti, da, protiv meč. Kako tvoji roditelji, prvo ko gleda tvoje mečeve od tvoje obitelji? Moje mečeve je, moj tata ne može ono da šeta, to ne može, mama može. Tata pobjegne, ima meč, tata pobjegne šetati, nema ga dok meče ne završi, da ga neko ne nazove da. Ona ne može moje meče, mama može gleda, mama je drugčija da. To je zanimljivo, obično je obratno. Obično je obratno, ali ovaj kod mene je kontra, da. A braća? Braća gledaju, oni i doću navijat nekad i tako da. A što se tiče tata, ne može da, on ode šeta, kad zna da bi počeo event, on ode i šeta po 5 sati i onda se vrati kući i onda kako bude, bude, da. A kaži mi, budući da je dakle sada ipak u pitanju, znači tvoja najveća publika, znači nastupat ćeš pred najvećim brojem ljudi, a opet blizu je, hoće li se možda ipak i otac zaputiti do Ljubljane? Pa ne znam, možda, nisam ga ni pitao. Mislim, lijepi Ljubljana grad može prošetati okolo po centru. Može, da, doći pa malo šetati, ako će sako će gledat, ne znam. Da. Lijepo je, tamo kraj Stožice ima i šume, može. Da, ne znam. Dobro je, fenomenalno. Ništa, a kaži mi, molim te, jel gledaš išta, recimo, njegove treninge od ovoga što recimo Zelg objavi ili ne znam, neko, jel išta gledaš, dakle, tamo što to ne pratim, ništa, to mene ne zanima, ništa, ja i ovaj sport, ja nijedan sport na svijetu ne pratim, ja ni ovaj sport ne pratim. Znači, tako, ja dođem, treniram, potučem se i to je to, ja ne pratim, da mi ne znaš kojeg borca, s kim se borio, kakav je prošao, ja ne znam, jer ja ne pratim, jedino nekad moje baš prijatelje popratim. I to je to, a ovako što se tiče tog sporta, ja to ne pratim toliko. Pa ili gledaš recimo UFC ili neke te? Ništa, ja ne gledam to. Jer ne gledaš kaj sve, ne gledaš ništa? Ništa, da. Ja to ništa, ja dođem svojo, treniram s zadovoljstvom, potučem se, dobim batina, dam batina, odim mirne glave kući, treben zadovoljstvo. Ovako neke sportove, nijedan sport baš ne pratim, da. Čekaj, znači, kad bi ja sa tebe dakle došao i rekao, jel mi možeš nabrojiti top 10 poluteškaša UFC-a? Ne, znam jedino Aleksandra Rakića i to je to. Ovo, ako je, on je top 10, da. Dalje ne znam. Da. A u teškoj kategoriji? Ma ne znam, ništa. Znači, ja ništa to ne pratim stvarno. Da. Jel bar mi gledaš boks ili ikad ništa? Ništa, ne, nogomet. Ja ne znam naših igrača nijednog nogometa, kamo li iz ovog sporta, da. Kažem, ja u srednju školu kad sam išao svaki godin sam išao na popravni iz tjelesne. Da. Na popravni iz tjelesne? Svaki godin. I onda na kraju moraš na popravni trči svaki dan 50 krugova u stadiona. Da ću. Uvijek sam bio najlošiji. Pa čekaj, kako si išao na popravni iz tjelesne? Pa eto, loš u svemu sam bio. Da. Čekaj, malo si... opremu nisam nosio pa minuse sam dobivao, loš sam bio u svemu. I...
Ja, sad se to malo popravilo, da. Radio sam šumu, jedno sam u splekovima i tak neki bio dobar, a poslije sam i trčan i to popravio. A kaži mi kad si imao ovu pauzu, dakle, radiozje da i ostalo, jesi išta radio, dakle, još? Pa nisam, mislim, sam u šumi, ali nisam ništa trenirao. Ja kad nema meč, ja ništa ne treniram. Znači, ništa, dve godine svaka bio, ja nisam splek napravio, na primjer, nisam uopće ni trenirao u MMA, ni tišta, da. Ali si radio u šumi? Radio sam, da, u šumi i sad pred ovaj meč sa Brazilcem, dolazio sam tu American Top Team, tu preselio sam se u Zagreb i tu sam trenirao i svi su mi govorili da Žile treniraj, nemaš veću meč. A dobro, jedno sam trenirao tri puta kad sam mogao, a kad sam šaku slomio, nisam ni trenirao, da. Ali evo, sad je sve u redu i sad treniram kako treba, da. Odlično, daj mi kaži, najavio si dakle pobjedu nokautom u Ljubljani. Hoćeš li popiti što god nakon meča? Pa mislim da ću popiti, samo tada i to je to, da. Sad jako slabo pijem, jedino poslije meča mogu popiti i to je to, da. Znači ti nikad nisi birao protivnika? Pa nisam, da, nikad. Ok, ovo što si rekao, kao i sam si rekao za Forgija, daj mi neki meč samo da... Htio sam samo da mi se, jer izgubio sam volju s ovim sportom, ono dve godine, ništa, nisam, ništa, direkt nisam lupio, da. I ono rekao, daj mi ja lakše, ali nisam očekivao da će toliko lakše biti, da. Nisam svjestan, da, ono, ne znam, očekivao sam puno više od tog Brazilca. Ja sam vidio, ja sam taj dan gripu dobio, vamo mi šaka slomita, vamo noga ugadita, ja se ujutro budim. Kašljem, nenormalno, znači ne prestan kašljati. Ja na Vladin, dan borbe u Sarajevu? Na dan borbe. Ja Vladine Franović, aj molim ti idi u ljekarnu, rekao, umrt ću, rekao. Idi po neufene, nešto samo da pijem, znači umrt ću. Dolazi Goran Borović. I sam kažeš, Gela, šta ti je? Pa kažem, kako će se tako i boriti? Pa rekao, nema veze, proći to da vežu, ajde. Odradit ću, svejedno pobjedit ću ga, nema veze, daću se od sebe i mora to biti dobro. I tak da je bilo, da. Jedino kad sam sprobao, osjetio sam onaj pritisak, ko te vali gripe, krepo sam, da. Ono. Je li ga vodka možda probala izbaciti? A vodka je to izbacila tu večer i onda sam sutra dan odoš, bio sam spreman za novi meč. Ovo je do sada najfascinantniji intervju koji sam odradio, da. Dakle, jer obično ljudi prate sport u kojem jesu, da. Tebe to ništa ne nije bitno, da. Ne da mi se vrijeme gubiti na tome, da. To je meni dosadno i televiziju uopće ne volim glas, znači. Ne zanimam. Počnem gledati, na primjer, film meni dosadi za dve minute, da. Uopće mi nije zanimljivo to, da. Ovo je nevjerojatno. Neka ti je sa srećom. Molim te, obrati se Miranu Fabijanu, evo ovdje u objektu. Mirane, samo treniraj što više, jer duboka te voda čeka, da. Pozdrav svima.